Gospodine Rančiću, negde oko pola 11, evo nas u dvorištu škole Vukarađić, radovi su u punom jeku. Naravno, rekli smo da očekujemo kompletnu pripremu za asfaltiranje do kraja nedelje i početkom sledeće nedelje da krene asfalt i naravno dinamikom koja je urađena, takozvani mečkin su takva osnovna škola Vukarađić, pa dvorište osnovne škole Sveti Sava, pa ulice u Zavojskom naselju. Sve što je pripremljeno za asfaltiranje. I sami vidite da se radovi izvode, rade ljudi čak i produženo radno vreme, ne dan gubi se u onom delu ispred samih školskih ulaza. Imali ste prilike da vidite da se tu postavljaju svi elementi betonske galanterije od behatona, betonskih ploča, rigola i to je već urađeno. Tako da vidim da i deca kada budu na odmoru ne mora da gaze po ovoj prašini i kamenju, imaju dovoljno prostora. Naravno, u ovom trenutku od ponedeljka mnogo više da mogu nesmetano da obavljaju svoje aktivnosti, da mogu da kupe svoju užinu i da taj odmor provedu onako kako treba. Verujem da ćemo do kraja sledeće nedelje osloboditi nekompletno dvorište, ali 90%, jer s druge strane ovog objekta se i rade tribine koje će da će biti s one strane, naravno s one strane pored zide idu kompletnom dužinom i te tribine, tako da nakon asfaltiranja radovi prelaze s druge strane, to neće ometati nastavu niti decu koje pohađaju školu. Tiga Rinkon radi Tiga ovo. Tiga Rinkon je podizvođač. Toplota izvodi i ugovorila radovi u ovoj osnovnoj školi. Tiga Rinkon je podizvođač i za sada to ide, nije im vremenske prilike, im nisu išle na ruku, mnogo kiše i u ovom delu vidite da smo morali da menjamo tlo jer stišljivost nije zadovoljavala, tako da je... Kada se završi, šta će biti ovde? Ovde vidim da će biti rukometni teren. Naravno, dvorište će dobiti i svoju rasvetu, kompletno odvodnjavanje, deo sa betonskom galanterijom, deo sa asfaltnom površinom, jednostavno uređen prostor koji je prikladan ovakvoj školi. Ovde će biti šta? Behaton, ploča, asfalt? Asfalt, evo to je upravo priprema za asfaltnu površinu. Pa dobro, tu deca isto mogu da se igraju. Naravno, celo dvorište će biti do kraja, ja verujem sledeće nedelje, ako nas kiša ne ometa, potpuno spremno da kompletnu i prvu i drugu smenu bez ikakvih problema. Samo da podsjetimo kako smo dobili sredstva za ovo. O tome neka direktor kaže, ja mogu reći da je iznos ovih radova u dvorištu nešto malo manje ispod 15 miliona. Da, ali i zahvaljujući ovom skloništu takođe su dobijeno neka sredstva. Naravno, znači to ide u paketu, znači dobijeno su sredstva zato što je osnovna škola inače ustupila svoj prostor za izgradnju ovog objekta i kada sve to bude završeno, ja mislim da će se to i da bude. Bilo je prigovora, nije završeno, krenula školska godina. Koliko se ja sećam u izjavama i vašim i direktora Kostića, dinamika nije predviđena, bude gotova 1. septembra. Naravno, sam ugovor podrazumeva 80 dana za izvođenje radova, vi znate kad je izvođač uveden u posao, tako da ako bi strogo gledali dinamiku u ovom trenutku i napravili presek, oni se uklapaju, potpuno uklapaju u dinamiku, iako se činilo da postoje dani kada se radovi nisu ni izvodili. Rekao ste da se forsira, ako vreme bude u redu, kad možemo da očekujemo kraj? Ja verujem na najveći deo posla, ako govorimo samo o ovom dvorištu, do kraja sledeće nedelje. Da to bude pod asfaltom, a nakon toga idu tribine u ćošku gde deca i ne prolazi i to neće ometati. Znači, do kraja sledeće nedelje, ako nas vremenske prilike ne remete. Mislim da ne bi trebalo, sada je po tamponom zamena tla izvršena, tako da ni kiša ne može baš mnogo da utiče na izvođenje rada. Vidim da se radi puno parom, veliki broj radnika, mehanizacija, svetu. Naravno, tako je i tempirano da jednostavno završimo što pre zbog dece koje pohađaju školu u dve smene.